u vaše ime i lično pozdravim ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u Vladi Republike Srbije, ministra Aleksandra Vulina, takođe našeg zemljaka, državnog sekretara Dragana, koji je na prošloj podeli bio. Takođe, oni su se odomaćili ovde iz Fonda solidarnosti Republike Srbije, direktor Jablan Obradović sa saradnicima. Ja se u njihovo ime zahvaljujem i s obzirom da je ovo godina stabilizacije, odnosno konsolidacije deficita u Republici Srbiji, što su imali razumevanja i našli dovoljno sredstava da primite ovo što vam po zakonu o radu pripada.